Pevači, glumci, sportisti neretko se nađu na udaru pravde čineći krivična dela, zbog čega se mnogi od njih nađu iza zatvorskih rešetaka. Neki su se pokajali, a neki smatraju da su samo žrtve surovih kampanja i nepravde. A danas pričamo o pozitima koji su završili za rešetaka. Prvi na listi je možda neko koga najmanje očekujete, a to je Zdravko Čolić. Sredinom 80. u jeku najveće slave uhapšen je Zdravko Čolić na aerodromu u Ohridu, kada mu je u džepu nađena poprilična svota deviza. Prema tadašnjem zakonu to je bilo strogo zabranjeno, posebno ako za taj novac nije bio prijavljen porez. Čola se izvukao pa je puštan nakon saslušanja od tri dana. Drugi na listi je frontmen Riblja Čorbe, Bora Đorđević, koji je bio sedam dana u istražnom zatvoru kao srednjoškolac jer je sa društvom upadao u bogataške stanove i od tako stečenog novca kupovao instrument. Pa dobro, na kraju se isplatilo. Ana Nikolić je pre 8 godina provela noć u policijskoj stanici u Rakovici, gde je imala sukup sa policijom. Kad su je zaustavili, pevačica je bukvalno jedva gledala na oči i izberano joj je 2,03 promila alkohola u krvi, nakon čega je sa bratom zadržana na trežnjenju. Ona je od toga napravila opšti haos, jer se zvađala s policajcima. Zbog identičnog prekršaja, noć u policiji provela je i Romana Panić pre nekoliko godina, ali u njoj ćemo isto malo kasnije. A sada nešto poznatije. Aca Lukas je uhapšen pre 17 godina odineo u akciji sablja i osuđen je na 4 meseca zatvora zbog neovlašćenog posedomanja pištolja. Kasnije je izjavljavao da mu je hapšenje namešteno, ali da nije mogao da se izbori i dokaže nevinost. Ta akcija sablja je došla glave i Ceci Ražnatović, koja je takođe nekoliko meseci provela u ćeliji. Prvo zbog sumnje da je kontaktirala sa članovima Zemunskog klana, a zatim i zbog neprijavljenog arsenala oružja i sumnjivih poslova u vezi s preprodajom futbolera Obilića. Ceca je zbog ovog poslednje krivičnog dela osuđena na 8 meseci zatvora 2011. koje je provela sa nanogicom u svojoj kući. Ceca je rekla da su uslovi života u toj rupi bili pakleni kada je izašla iz zatvora 2003. godine. Tužilaštvo je u Beogradu pre nekoliko godina podiglo optužnicu protiv Danijele Vranić zbog napada na policajca tokom privođenja u centru Beograda kada je sa 1,84 promila alkohola u krvi pravila haos po centru grada bežići od patrole. Ona je nakon suđenja morala da prati popriličnu sumu odštete, ali je zatvor izbegla. Provela je samo jednu noć u ćeli na trežđenju, ali ni to nije pomoglo da postane zvesta. Oni koji su morali da ispaštaju zbog policijskog časa prošle godine, su Radiša Trajković Đani, njegova supruga Slađana, sin Miloš, futbaler Aleksandar Prijević, Mitar Mirić i još dvadesetak osoba. Zato što su se našli u kafeu jednog hotela, jer nisu poštovali zabranu okupljanja u zatvorenom prostoru zbog pandemije. Svi oni su osuđeni na po tri meseca kućnog zatvora. Romana Panić je uhapšena u australijskom gradu Brisbaneu, jer je sa svojim partnerom pljačkala bankomate. To je šokiralo javnost širom regiona, jer je ona važila za nekoga koja je uspešan u svom poslu, ima hitove, nastupe i samim tim dovoljno i novca da sebi priušti lagodan život. Ali, po svemu sudeći, to je nije bilo dovoljno, ili je to ju radila iz neke ljubavi velike. Ona je bila par meseci u Australiji u zatvoru, ali na kraju se iz svega toga izvukla. Milan Kalinić našao se na optuženičkoj klupi nekoliko puta. Prvo je u novembru 2011. godine proglašen krivim i osuđen je uslovno jer je 9 godina ranije zajedno s nekoliko savučesnika iz prostorija Crvene zvezde pokušao da ukrade televizor u martu 2015. izazvao je saobraćenu nesreću kod Brusa, tada je osuđen na novčanu kaznu i oduzimanje dozvole na četiri meseca. A takođe, sa zakonom se sukobio i kada se na košarkaškoj utakmici između Partizana i Zvezde potukao sa navijačem Daliborom Dadom Krkovićem. Katarina Rebrača, inače manekinka i osnivač fonda za prevenciju raka dojke, uhapšena je 2010. zbog sumnje da je prisvojila 37 miliona dinara iz tog fonda. U pritvoru je provela nekoliko meseci, a maratonski sudski postupak traje već 9 godina. Suđenje je nekoliko puta kretilo iz početka, da bi u maju 2018. bila osuđena na 2 godine i 10 meseci zatvora. Rebrača je od izbijanja afere tvrdila da je žrtva i da joj je sve namestio doktor Nenad Borojević, nekadašnji načinik onkologije koji se i sam našao pod istom istragom, a na kraju je izvršio i samoubistvo vešanjem 2012. Dragan Kojić keba iza ugla vreba, a takođe i naveće kolima na maloletnu devojku na pešačkom prelazu. To se desilo 2017. godine na predlazu ulici Parijske komune na Novom Beogradu. Tokom uviđaja utvrđeno je da u trenutku nesreće vozio bez dozvole, koja mu je prethodno oduzeta zbog brojnih prekršaja. Tada je sa tužilaštvom sklopio sporazum o priznanju krivice i osuđen je na novčanu kaznu od 140.000 dinara, a dozvola mu je oduzeta na 8 meseci, kako prenose domaći mediji. Poznati modni kreator Darko Kostić uhapšen je zbog sumnje da je seksualno uznemiravao maloletnog učesnika muzičkog šov programa. Nakon što je priveden za to uznemiravanje, prijavio ga još jedan mladić koji ga obtužio za isto a sada je osuđen na godinu dana kućnog zatvora zbog tog polnog uznemiravanja maloletnika i držanja droge za ličnu upotrebu. Nekadašnji reality zvezda Boki 13 uhapšen je prošle godine pod optužbom da je sa još nekoliko lica reketirao biznismena u Skoplju za milionske iznose. Balki 13 je zbog tog krivičnog dela osuđen na 9 godina zatvora. Šta vi mislite o svemu ovome? Pišite nam u komentarima i ne zaboravite da se subscribe-ujete na Trending kao i na Trending News za 200 svakog dana.